Dragi prijatelji, poštovanje, niti je noć, niti je jutro, a nešto sam krenuo da radim, pa hajde da za početak nešto malo snimam. Kao što ovdje vidite, ovdje imamo ljute papričice i uglavnom su to okruglaste, baburaste, crvene, žute, narandžaste, dobro, ove zelene nećemo. Ali dobro, našla se po koja, to ćemo da odstranimo. Vidite to bogatstvo boje, predi. A tek kada budemo napravili i napunili sa onim sa čim ćemo da punimo, bit će to zaista, što se kaže, vrh. Ove papričice ćemo da izdubimo, dakle, skinut ćemo peteljku, izdubit ćemo unutra koliko god možemo da izvadimo ono meso i seme, ne zato što to mi ne volimo, naprotiv, to još više daje ljutinu, već da bi smo napravili mjesto za punjenje. I tako će jedva tek po nešto malo da stane, možda na vrh kašičice, uglavnom manje od pola kašičice će stati unutra. Evo već vidite kako to izgleda. Evo ovdje imamo od crvenih, ovdje imamo nešto od narandžastih. Dobro, još će to i da se opere i da se izvadi ovo seme. Ovdje smo ovako podelili baš zato što ovaj ćemo malo to seme i da sačuvamo za dalju proizvodnju i sadnju. Evo vidite ovdje ove žute, zaista lepo predivno deluje, ali tako? I sada ćemo eto čisto da vam malo demonstriramo na jedno, dva, tri komada skidanje peteljke i dubljenje. Da li ću sada ja to uspjeti ovako, da li će to lepo da se vidi, nadam se da hoće. Jer sam nekako namestio mobilni, evo, dakle, zasečete lepo gore po vrhu, izvadite ovu peteljku i malo još provrtite. Znači, ako se koji delić još otkine od papričice, nije strašno. Znači, ovako malo nožićem. Ne može to da bude geometrijski precizno, znate. Možda ćete neku malo i da secnete sa strane ili ne, uglavnom potrudite se da one ostanu cele. I stresemo seme i evo, dobili smo papričicu koja je izdubljena. Evo sada ćemo i ovu jednu crvenu. Znači, ovdje mora onako da bude baš dosta pažnje, malo je pipavo, ali isplati se. Evo, i od nje smo izvadili. Ovdje ćemo, znači gdje su ove crvene, da izvadimo njeno seme. Vidite, ima tu dosta semena, mora da se dobro provrti. A poslije ćemo pranjem da još to odstranimo. Evo, vidite. Čak, možda nije ni loše, one koje to dozvoljavaju, možda ih još malo, dakle, malo ih secnuti gore, da bi se malo otvorilo, ali onda ćete opet izgubiti na zapremini. Tako da, bolje je ostaviti ovako. Eto, pokazali smo vam na jedno dva komada da više ne dužimo. Idemo dalje sa receptom, dakle sa spremanjem punjenih ljutih papričica za zimnicu. Papričice smo izdubili, izbacili maksimalno iz njih seme i ovo meso. Nažalost, to mora da se uradi, tako ćemo malo izgubiti od ljutine, ali mora da se uradi da bi u njih moglo da stane ovo što ćemo ih napuniti. Sada smo potopili u vodu, onda ćemo to da izvadimo iz vode, izvadit ćemo papričice iz vode. I
Idemo dalje sa postupkom spremanja. Pošto smo papričice oprali i procedili, sada ćemo da napravimo, tako da kažemo, marinadu. Potrebna nam je kašika šećera, dve kašike soli, zatim350 miligrama vode i 200 miligrama sirćeta. Mi koristimo uglavnom u ove svrhe domaće naše sirće od divlje kruške, koje je i fantastičnog ukusa, ali i kiselosti. Ovaj rastvor treba izmešati da se rastopi i pri tom svu ovu količinu koju smo vam rekli je potrebna za pola kilograma papričica. Kada ste dobro promešali, da se soj i šećer otopi, izručite papričice u ovaj rastvor. Onda to ponovo, znači, lepo promešati i ostaviti 24 sata da ove papričice stoje, dakle, u ovoj vodi, sirćetu, soli i šećeru. Posle 24 sata idemo dalje. Naravno, prekriti krpom zbog insekata i koje čega, prašine i slično. Dakle, povremeno, u toku tih 24 sata, malo izmešati papričice, da so, šećer, sirće i voda, da se eto što bolje prime i da papričice koliko toliko upiju. Prošlo je 24 sata, kako su papričice odstojale u vodi, sirćetu, soli i šećeru. Iz one činije smo prosuli kroz ovo cedilo i sada ćemo ih izvaditi na čistu kuhinsku krpu da se ocede. Već se širi lep miris paprike, a takođe evo i pod ruku kada uhvatimo one lepo, lepo su onako ni mekane ni tvrde, malo su opustile, upile su sve ovo što treba da upiju. Ovde će ostati nekih 3 do 4 sata dok se lepo ne ocede. Lepo ćemo ih rasporediti da se baš ne dodiruju puno da bi se što bolje osušile. A onda pristupamo punjenju. Sada ćemo da pristupimo punjenju čilija. Nađite neku što manju kašičicu. Dakle, punimo pavlakom. Možete tu stavljati još nešto od začina, šta god želite. Možete staviti biber, možete staviti bosiljak, možete staviti nanu, majčinu dušicu, nije bitno. Mi nećemo ništa, znači pravimo klasika samo, paprika i pavlaka. To jeste sada malo ovako pipavo, ali prosto je tako. I tu nema nikakve filozofije. Trudili smo se da
gornji deo čilija još malo zasečemo da bi što više pavlake stalo. I sada spustiti dole jeste malo problematično, ali ništa strašno. Par komada ćemo samo eto ovako da vam pokažemo. Ne može to da bude sad ni estetski nešto posebno, jer nije ni bitna sad tu estetika, bitan je ukus. Sad će postati vride ruke od čilija, to ništa. Nema veze, polizat ću ja i tako to volim da jedem. Dobro. Ajde, još jednu ćemo da stavimo, pa ćemo da završimo i pokazat ćemo vam finalni proizvod. I trudite se, znači, da što više sabijete. Da posle kada se zatopi uljem, da se što manje ulje potroši, ne da bi se potrošilo što manje ulja, već da bi što više stalo papričica čilija punjenih pavlakom. Jer Vladović će da snijamo i kako se posle jede taj čili punjen. Naravno, naravno, ali tu ne odmah. Kao ono tri karte za hojelo. Sad će Mary pokazati kako se žvađe žvaka. Ja ću da kažem, sad će Vlada pokazati kako se jedu čili po pričice punjene pavlake. Dobro, sad možeš da batališ malo, pa ćemo u kraj. Znači. Završili smo sa punjenjem teglice. I sada ćemo da nalijemo ulje. Vidite kako lepo ulje dole prolazi. Trudili smo se da što više sabijemo, ali ne previše da se ne bi rasturile. Takođe, prilikom vađenja, sad pitanje je da li će one baš ostati cele kada se izvade. Nije to toliko ni bitno, ali potrudite se lagano kašičicom. U suštini, bitan je najbitniji ukus. Znači, dobit ćete ukus pavlake i ljutih papričica u kombinaciji. Dakle, ispod ove da budu papričice ispod ove granice i kada ovako nalijete do vrha uljem, sačekati jedno par sekundi da vidimo da li ima ovih mehurića. Nema, izgleda da se to napunilo već i da više i ne treba, nije izgleda nego jeste. Dobro, znači ulje preko papričica, sada ćemo to da povežemo celofanom. Poklopac i evo, jednu smo već pre toga napunili, imamo dve teglice, vidjet ćemo da li ćemo još koju, hoćemo sigurno, imamo još ovih papričica, eto, to bi bilo to. Ljute papričice, žute, crvene, narandžaste, punjene pavlakom, rekli smo na početku, to je stojalo u sirćetu, u vodi, šećeru i soli. Za nekih 10-15 dana, da malo stoji, da to sve upije, lepo da se sjedini i probat ćemo. Možda ćemo i to da vam demonstriramo. Dakle, to bi bilo sve. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode. Pozdrav!